jedna veoma važna muzička nagrada. Pesma Mala plava predstavila je neki nov pravac u domaćoj muzičkoj pop sceni. Audio i vizuelno, tada je to bila velika promena za Natašu, ali i poruka publici da je stigla potpuno nova Nataša. Dok se sitno broji do njene nove pesme, pozivamo vas da aplauzom pozdravite pop zvezdu Natašu Bekvalac, koji će nagradu uručiti autor teksta i kompozicije za pesmu Mala plava, Bojana Unutorišević. Kobra! Moram malo, moram ide... Mnogo ste tihi večeras, molim vas jedan veliki aplauz za ovu zvezdu, Natašu Bekvalac. Nataša, čestitam ti na hrabrosti, na iskrajnosti, na lepoti, na umetnosti, samo napred nastavim. Čestitam. Mnogo ste tihi ljudi. Dobroveče, ja samo hoću da mi kažem da mi je jako drago i zbog nagrade i što se večeras, ćao, družim sa vama, eto, ništa lepo.